Selektor Krstajić je saopštio da se na povrede žale Sergej Milinković-Savić, Luka Milivojević, Miloš Veljković i Vujadin Savić, za koga se veruje da će biti spreman za utakmicu u Londonu protiv Nigerije. Zbog ovih problema sa povredama sa šireg spiska je pozvan Nemanja Maksimović, a za utakmicu protiv Nigerije sa reprezentacijom će biti i Luka Jović. Krstajić očekuje da će ove utakmice pokazati u kakvoj formi su reprezentativci 2,5 meseca pre odlaska na svetsko prvenstvo u Rusiju. Krstajić nije želeo da govori u kom sistemu će igrati reprezentacija, ali je zato novinarima saopštio da je novi kapiten umjesto Branislava Ivanovića Aleksandar Kolarov, a njegov zamjenik Nemanja Matić. Što se tiče Baneta Ivanovića, mislim da je Bane bio i ostao dio naše ekipe. Mnogo je dao Srbiji, Srbija mu je mnogo dala. I mislim da tu nema nikakvih nepoznanica. Pričali smo, razgovarali smo i mislim da su samo ovo neke stvari interne koje mi rešavamo u slačionici. Na reči selektora Krstajića nadovezao se Kolaru, koji je rekao da mu je velika čast da bude kapiten reprezentacije, da o tome još nije razgovarao sa Ivanovićem, ali da je siguran da tu neće biti nikakvih problema. Iskusni fudbaler Rome je spreman za mečeve koje očekuju naš nacionalni tim i veruje u dobar rezultat. Maroko iskreno za mene je lično nepoznanica. Nigeriju znam možda malo više, igrao sam sa nekim igračima u klubu koji dolazi iz Nigere. Maroko ne poznajem toliko, ali imamo eto 4 dana do te utakmice, sigurno da ćemo se upoznati bolje sa njim. Novinare je zanimalo u kakvom raspoloženju je Nemanja Matić posle neuspeha njegovog kluba u Ligi šampiona, na šta je vedeta Manchester Uniteda istakao da se osjeća veoma dobro i da je tako uvek kada igra za reprezentaciju i da očekuje 2 dobre provere protiv Maroka i Nigerije. Stručni štab je već spremio materijal kako bi se što bolje upoznali sa tom ekipom, da znamo šta nas očekuje, koje su im vrline, koje su im mane, gde možemo mi da iskoristimo naš kvalitet, tako da ja se nadam da je ekipa spremna i da ćemo obraniti onako kako treba boje Srbije. Reprezentacija Srbije će obe provere imati u inostranstvu 23. marta u Torinu sa Marokom i 4 dana kasnije u Londonu sa Nigerijom.